Ušće, Rogoza i Rasničke reke, još jedna tačka ovde kod Automoto Saveza koja može biti potencijalna opasnost, ali koliko vidimo da se voda i ovde povlači. Da, u odnosu na sinoć i jutros i ovde je nivo vode niži za nekih 10 do 15 cm, tako da u poslednjih par sati dolazi do povlačenja nivoa vode, dakle voda opada. To smo videli naravno i u Rasničkoj reci kao i u kanalu Rogoz, dakle to se odražava i na samu Bistricu, tako da očekujemo i dalji pad nivoa vode i time smanjiti opasnost od mogućeg izlivanja, naravno sve do prvih padavina kada ćemo opet obići teren i utvrditi kakve stanje.